zadnje kolo Drine? Pa ne mogu biti zadovoljan, mi se borimo za goli život, znači opstanak. Volio bi da sam na mjestu mog kolege, da se borim za Evropu i ovo, ali u ovom momentu takva je situacija, čestito svim mojim momcima na zalaganju. Imali smo veći nivo, znači motivaciju i nivo igre. Ne onako kako bi to trebalo da izgleda Slavija u svojoj domaćoj igri. Agresivnije, čvršći, znači kombinatorika da bude na većem nivou. Mi moramo da žalimo sada za ta dva roda jer oni su nam značili život. Ovako imamo zadnju utakmicu sa Drinom, bit će vrlo teško, isto ekipa koja se bori za opstanak. Ne znam što da kažem, znači bit će vrlo teško. Znači nada zadnja umire i pokušat ćemo maksimalno sada da se mobilišujemo i da odigramo tu posljednju utakmicu. Da napravimo neki pozitivan rezultat. Bilo je malo vremena, znači ja sam tu kratko sa igračima, imali smo dosta problema. Nekako smo se izdigli svega toga i u ovom momentu ovo je bio naš maksimum. Znači jedan rezultat je, da kažem, objektivan, imali smo tu 100% šansu sa Valkovića koji nije razdovo, da je ta lopta ušla, možda bi sve bilo drugačije. Čestitam gostima, znači na fair, korektnoj utakmici. Želim sve najbolje u Evropi. Hvala. Na pitanje.